Ja sam Marko Kulić, po struci sam specijalista fizioterapeut, vlasnik sam ambulante za fizikalnu terapiju. Ja sam još u nekih srednjoškolskih dana imao tu želju i nameru da jednog dana vratim u Mitrovicu i da krenem neki svoj posao, ali sam znao da je potrebno neko vreme da prođe kako bih stekao neko znanje i iskustvo. Razlozi za to su to što je Mitrovica jedan porodičan grad gde možeš da živiš mirno, ako lepo radiš da živiš lepo od toga i da provedeš slobodno vreme kvalitetno. Svoj život vidim misionarski u tom smislu da svim ljudima, kolegama svojim koji su poreklom iz Mitrovice, koji nisu, da savjetujem da dođu da započnu život ovde ili da nastaje život ovde iz razloga što ovde mogu da imaju mir, mogu da ostvarim svoje snove ovde, a to svakako može.